Dušan Simionović, maturant Prištinske gimnazije, najviše će pamtiti druženje na časovima i ekskurzije, a kao i većina njegovih drugara i drugarica upisat će fakultet. Imali smo puno lepih trenutaka, puno lepih situacija i smešnih i sve će mi to ostati onako u sećanju i uvek ćemo se, mislim, kad god se budemo sretali, rado sećati tih stvari. Mnogobrojne ekskurzije, bežanje može sa časova. Izlazili smo zajedno, malo smo tu u školi, smo, vidite, ovo smo mi izlepili ove godine, što je ovo bila naša učiteljica. Planiram da upišem mašinstvo u Beogradu i odlučila sam se zato što iz gimnazije nosim vrlo dobro znanje iz matematike, tako da se nadam da će mi to pomoći u daljem studiranju. Zadovoljstvo zbog uspeha svojih učenika ne kriju ni razredne starešine. Kako kažu, imali su čast da budu profesori ovoj generaciji. Imam neobično čast i zadovoljstvo da kažem da je ova generacija bila jedna od najuspešnijih koji su pohađali ovu gimnaziju posle ratnom periodu. Dakle, od 15 učenika, 9 njih je završilo sa, kažem, za prirodno-matematički smer sa skroz odličnim uspehom i srednja ocena odeljenja je 4,85. Dakle, jedna zaista izvanredna generacija. Direktor Prištinske gimnazije sa privremenim sedištem u Lavljem selu, Dejan Denić, ističe da učenici ove škole stečenim znanjem mogu da pariraju svojim vršnjacima iz centralne Srbije. Ipak navodi da problem predstavljaju mala finansijska sredstva kojima škola raspolaže. Mi se maksimalno zalažemo, jedino što su uslovi u kojima radimo neadekvatni. A što se tiče nastavnog kadra, on je zastupljen u potpunosti. Proslava mature za gimnazijalce biće održana 28. maja, a oni će, kao i svaka prethodna generacija, prošetati glavnom ulicom do manastira u Gračanici.